Opet će poskupljenje. Ja kod Kineza uzimam sojine mrvice, jeftinije su od mesa i zdravije su. E, ja vala od Kineza ne bi kupovala ništa za jelo. Toko su prljavi. Veš i kišobrani to može, ali za jelo sačuvaj me Bože. Ja od njih ništa ne znaju ni reći za srpskog i toko su bezobrazni. Ko ova naša nova prodavačica. Mm. A ta, ta nije dala samo onome ko nije hteo. Dobro jutro, komšinice, izvinite što kasnim. Dobro jutro. Dobro jutro. Ne znam da li će danas dolaziti polubeli hleb. Kako to mislite neće dolaziti narodni hleb? Tako lepo, danas isporučuju samo makrobiotički. Jo, žene, pocelka ćemo od glavi. Ima li polubelog za komšiju? Poželeo sam se, brate. Kad si stigo? U 5:17, brzim. Zbog primjernog vladanja 11 dana pre isteka kazne. Lepo izgledaš. Uopšte se nisi ofuca. 3 obroka dnevno moja dara. Kalorije po propisu. Tako mi ni moja pokojna Dragica nije kuvala. Svež vazduh, društveno korisna rad. Izučio sam za bravara, strašno zanimanje. Evo mogu čitavom komšiluku da promenim brave i to gratis. Koliko se sećam imate one sekundare, lopov se malo jače nasvali na vrata i provali u stan.